Oni su počeli u pet. I završeno. Mm-hmm. Da, jeste. Lepo igraju. Realno je tako. Znači, realno u terenu su bolji nego. Thank you.
Božo! Evo tebi žuta karta. Ovom njihovom kapitenu. Gde uđe? Thank you.
Pa jače, vujo! Ne znam šta mu je. Totalno Pola sata. 15 minuta, da. Thank you.
Uff! Dobro, Moštanica je slaba u posljednje vreme. Ne bi smelo da igra se utakmica bez lekara. Ne može se odigrati. Na jednog on... Ona je u crnom tamo što sedi kod delegata. Znamo što nije ušao. Pa nije ga pustio sudija. Idi pre Mari! Thank you.
Ja. Que hoy. Ay, de sad, ay, sad. Klizač, na klizač je to, kako ispalo. Je li ogrebalo nogu? Gubi ima pravo da se ljuti, jel da? E, ajde da ostaviš desetku na miru malo. Da ostaviš desetku na miru malo. Zato. Da ga ostaviš na miru. Da ga ostaviš na miru. Da. Zato.
Zato što je to moj sin. Eto zato. Zato. E pa prestani. Ja tvog sina ne diram, nemoj da diraš niti mog. Ja tvog sina ne diram, nemoj niti mog. Ja ti sina ne diram, nemoj niti mog. Nemoj da ga vređaš. Nemoj da ga vređaš. Zajebi. On, on je izmislio fudbal za tebe. Izmislio fudbal za tebe. Šta će ovde? Zato što radi. A? Jeste, tako. Najvaspitaniji od svih ovde, najvaspitaniji. Dobro, ćuti ti. Pala ograda ova, ova vrata. Koga? Na ovu malu. Na stariju. Pa nisi. Thank you.
Bravo, Barda, doktore, ajde! Bravo, Barda, ajmo! Dva komada, brzo! Valjda je udari ovaj. Thank you.
5 minuta. Bravo, Peca! Bravo! Ne, bre, Peca. Peca, bre. Strane, možda je strane, o, to je za levu nogu. Thank you.
udari onog dečka, bre, razbio mu nos, valjda, ili šta, pite Bog. Pa da, viš on, viš lekar tamo što. Jevate, gubiš 3-0, jevate, praviš takva sranja, mislim, to stvarno nenormalno. Ja ne mogu da razumem, znači ovo stvarno, ovo je ono, gubiš utakmicu, pa sad ljubiš to, gubiš utakmicu, pa ajde ih udaramo. Znači, neverovatno. Bravo, thank you.